Ima Badi pravo da odluči gde će i po koju dozu češkanja. Oni stoje čvrsto od 2016. I malo je reći hvala za sve što čine ljudi iz Animal Rescue centra za mace, kuce i ostale domaće životinje, odnosno naše ljubimce. Aleksandar Gavrić je sa nama. Mnogo hvala što ste tu. Dobro jutro. Dobro jutro, Jovana. Hvala na pozivu. Zadovoljstvo je naše. Badi, dobrodošao i ti. Hvala što si tu. Je li Badi spasena kuca? Jeste. Badi isto spasen. Dođi, mili moj. Bio je u jako lošem stanju. Kad smo ga spasili prvi put, imao je 70 krpelja na sebi. Bio je baš istraumiran pas, mršav. I ispostavilo se da je Badi, posle, ajde da kažemo, tih nekih 6 meseci rada na njemu, veoma zahvalan pas i da je dobar za spasanje drugih životinja. I danas Badija koristimo za spasanje drugih životinja kad se desi, na primjer, da su psi negde u nekoj situaciji gde su ih možda ljudi bacili u neke šahtove bunare. Ti psi su istraumirani, boje se ljudi. I onda mi kad dođemo sa Badijem, Badi vrlo rado priđe tim psima i rado se spusti u bunar, spustimo ga dole, nije nikakav problem. Njemu to ne smeta, skače u vodu veoma lako, znači bez problema. Tako da on svojim prisustvom prvo opusti te pse i pokaže im u suštini da ne treba da se plaše nas i ti psi su onda, da kažem, malo relaksiraniji kad mi priđemo i kad hoćemo da ih spasimo. A Badi je onda drugo kakvom svi maštamo. Izgleda, da, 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 stvarno je družljubiv. Evo, Badi ima 9 godina već, a ponaša se kao da ima 9 meseci. Veseo je, razdragan je, druželjubiv, druži se sa mačkom, on živi inače sa 20 mačaka. Tako da brani te mačke drugih pasa, druži se sa ljudima, sa svima se druži. Juče sam, gledajući šta sve objavljujete na Facebook stranici, videla jedan duhovit natpis o tome da katastrofa u čijem je korenu reč cat, odnosno mačka, da mačke vode katastrofama. Jesu li mačke te koje se ponašaju kao da nikad ne odrastu i jesu li one za vaše zadatke složenija bića od pasa? U suštini, mačke nam zadaju najviše problema, zato što su mačke, što kaže curiosity kill the cat. Mačke su radoznala bića, svuda idu, svuda se zavlače i onda jednostavno imamo, kažem, najčešće pozive za mačke i 74% naših spasavanja su mačke upravo. Zavlače se svuda, znači penju se po drveću, penju se na krovove, upadaju u šahtove bunare, upadaju svuda, mislim, bukvalno kažem to, gde god možete zamisliti da negde može nešto se zabučati, eto je mačke tu. Tako da, uopšte, kažem, to ništa nije neobičajeno. Kada nam ljudi kažu imamo neobičnu situaciju, mačka nam je tu i tu, mi kažemo nije to ništa neobično, to je normalna situacija, tako da ne brinite se. Ono što je na sreću normalno jeste da vi imate adekvatne uslove u ovom trenutku kada je o prostoru iz koga krećete u akcije reč. Jeste. 1. maj je bio, ako se dobro pamtim. Dobili smo nove prostorije, početkom leta smo dobili ključeve novih prostorija. Evo, upravo ovih dana sad imamo neke dogovore. Gospodin Vesić, ja verujem da će on ispuniti sve obećanja koje nam je dao, je razgovarao sa predsjednikom opštine Rakovica, Milošem Simićem, i dogovorili su se oko toga da nam pomognu finansijski da se sanira taj prostor ceo koji je, da kažem, donekle bio neuslovan, da taj prostor dobije pravu funkciju, pravi izgled i pravi oblik i da bude jedan svetski centar za rehabilitaciju životinja i edukaciju ljudi. To je ono što je jako važno, da radimo na edukaciji građana, da radimo na edukaciji naših udruženja, jer mi kao organizacija imamo saradnju sa velikim svjetskim organizacijama koje su stare po 150 godina. Od njih učimo njihova ta iskustva i želimo da ih prenesemo na neke naše domaće organizacije i ljude, da jednostavno budemo što bolji u brizi o životinjama, a i u spasavanju životinja. I evo, za koji dan se obeležava svetski dan brige o domaćim životinjama, ide zima, bit će hladna za sve nas i za ljude i za životinje. Čini nam se da je sad hladno, 14 stepeni, pa imamo neko ćebence po kuće i to. Zavisi kako je po naviku. A kad zagudi minus, onda za sve napuštene kuce i mace u Beogradu 100 tona hrane i važna akcija pred svima nama. Tako je. Pa u ponedeljak sad, 4. oktobar, je Svetski dan životinja i to će biti 90 godina od kad se obeležava Svetski dan životinja i mi smo rešili jednostavno da tim povodom pokrenemo jednu akciju u kojoj ćemo sakupiti, to je jedna vrsta banke hrane, znači gde ćemo sakupiti minimum 100 tona hrane za napuštene pse, mace i ptice koje ih ima dosta na beogradskim ulicama. Akcija kreće iz Beograda, faktički. Tu nam je nekako lakše da se organizujemo na nivou Beograda i zbog prevoza, zbog prikupljenja te hrane i svega ostalog. Građani će moći da prate, faktički u svakom pet šopu će moći da
da kupe hranu i da ostave tu, mi ćemo tu hranu posle pokupiti, obaveštavati koliko smo hrane prikupili gde i gde je ta hrana na kraju krajeva završila. Takođe pozivamo građane da nam se pridruže i kao volonteri da hrane te životinje, jer svu tu prikupljenu hranu neko mora da podeli. Mi fizički ne možemo da stignemo u sve delove grada, što znači potrebni su nam građani koji brinu već o životinjama, koji već hrane određene kolonije mačaka, koji hrane određene napuštene pse na ulici, kojima treba naša pomoć faktički u hrani, da nam se jave, da nam pošalju ili putem Vibera ili putem maila poruku. Mi ćemo doći do njih, obići ćemo ih, vidjeti šta oni to rade na terenu, koliko životinje imaju, koliko životinja hrane, odredit ćemo određenu količinu hrane i davat ćemo im redovno tu hranu da imaju preko cele zime da hrane te životinje, što je jako važno, znači da bar tim životinjama olakšamo i tim ljudima da ne vade novac iz svog džepa više. Mnogi ljudi hrane, mnogi dobri ljudi hrane životinje tako što odvajaju od svojih usta i daju tim uličnim životinjama. Prestala sam da češkam Badija na sekund i jasno mi je pokazao da to nije najpametnije što sam mogla da učinim. Šta je pametno i na koji način da prepoznamo da je neka životinja u gradu žedna, gladna ili izgubljena? Kako pravimo tu razliku? Je li reč o psu koji trči tražići vlasnika ili trči tražići bilo koga ko će se o njemu starati tim duhom dobrog domaćina? Da, to u suštini ljudi koji vole životinje vrlo lako prepoznaju jer vide i na kraju krajeva na svojim ljubimcima kako se ponašaju. Ono što je bitno samo to je da ne okrećemo glavu kad vidimo životinju u nevolji. Građani mogu slobodno da nas pozovu, naš telefon je dostupan svakoga dana, 365 dana u godini od 8 do 22 časa. Mogu da nas pozovu za bilo koju situaciju, da pomognemo ako ništa drugo, jer mi radimo te najteže slučajeve spasanja životinje, šahtova, bunara, sa krova, sa drveća i tako dalje, ali i za neke druge situacije bar znamo na koga da ih uputimo, pa neka pozovu da pitaju jednostavno, a ono što je, kažem, opet jako važno, to je da ne okreću glavu. Ako vide životinju u nevolji, nek nam jave, iskomunicirat ćemo mi vrlo lako putem Vibera, poslaćemo im poruku, oni će nam poslati fotografiju, prepoznat ćemo i mi da vidimo šta je tu bitno, da li je životinja stvarno ugrožena ili samo sedi. Evo imali smo bukvalno pre dva dana labuda na obali reke gde su ljudi zvali misliši da je labud u nevolji. Pa smo onda rekli jednostavno, Badi se stvarno domaćio sada. Jeste, Badi nas je okupirao, sve nema sad bih ja klekla kraj njega, ali program je... Naviko je na maženje, tako da eto, kažem, iskoristi priliku, bar kad ste krenuli. Tako da, kažem, eto, jedna gospođa je zvala, misliš da je labud u nevolji, onda smo je zamolili da priđe labudu, da vidi prvo da li je stvarno u nevolji, da snimi video, da nam pošalje. Ispostavilo se da je labud pitom, da ga je neko hranio. Labud je krenuo čak za njom da trči. Ona je potpuno bila iznenađena. Tako da kažem, to su neke situacije koje možemo da procenimo i da pomognemo građanima putem telefona. Pogotovo u gradovima gde nema naših volontera i gde građani ne znaju šta da rade sa tim životinjama, nek nam se obrate slobodno. Mi uspemo čak u 50% slučajeva da pomognemo građanima čak i u akcijama spasavanja kad se desi da je životinja u nevolji. Kažemo im otprilike šta bi mi uradili da smo na njihovom mestu. Koja sredstva da primene priručna da pomognu tim životinjama. Šta bi dao da sam na tvom mesto, znate tu pesmu. Hvala mnogo za sve što činite. Ova porcija ljubavi koju smo razmenjali, Badi i ja, je neprocenjiva i sram bilo onoga ko nije anticipirao svemu što će Badi biti 9 godina kasnije. Onome ko je imao srca da ostavi Badija negde na nekom... I da ga bije i da ga maltretira, Badi je bio tučen. Ne možemo to ni da slušamo. Da, da. Sram je bilo sve. Tako je. Hvala mnogo. Badi, ti si naš najbolji novi drugar, maskota ovo jutarnjeg programa. Badi i Aleksandar Gavrić su bili tu i njih dvojica su saborci, čuli ste u udruženju koje nosi ime Animal Rescue Center, ortaci na drumu i u istoj su misiji spasavanja Badijevih i naših drugara. Videli ste telefone, videli sve što treba da znate, spremite hranu koja je za pseću ili mačiju konzumaciju i činite šta vam je po meri srca. Hvala mnogo. Hvala vam. I evo dve poruke važne. Ili ćemo prvo na reklame. Šta kaže režija?